Danas, proizvođači mobilnih telefona nas smatraju budalama. Da se ne lažemo, velika većina ljudi to upravo i jeste. Ali ovaj video je posvećen ljudima koji su manje obavešteni, koji bi želeli nešto da nauče. Sjetite se mog prethodnog videa gde sam pričao o manipulacijama velikih brojki, konkretno kod megapiksela, vezano za kamere kod mobilnih telefona, gde bukvalno proizvođači marketinškim trikovima žele da postignu neke stvari wow. U ovom videu želim da se posvetim po meni najbitnijoj stvari kod mobilnog telefona, a to je upravo ekran. Veliku većinu vremena ljudi zaboravljaju da upravo gledaju u ekran, a ne u pozadinu i specifikacije mobilnog telefona. Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi i ne bilo vam teško. Pre nego što krenemo, želim da vas pozovem, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala da ostane nezavisan kao što sam do sada bio. Velika je manipulacija u tim brojkama, u svetline ekrana, to su ti niti i osvežavanje ekrana, primjera 144 Hz. Vi mislite da kada pročitate negde 6000 nita, da je to neverovatno svetao ekran gde ćete bukvalno da oslepite na suncu. Onda izađete napolje i provalite da to baš i nije tako. Danas ću prosto da vam objasnim kako vas lažu vezano za svetlinu ekrana napolju i zašto je 144 Hz šalena laža kod proizvođača. Da krenemo prvo o toj hercaži, o toj brzini osvežavanja ekrana. Godinama je bio standard 60 Hz. I onda smo u jednom trenutku prešli na prelepih 90 Hz i to je bilo stvarno wow. I onda je sad postala zlata sredina nekih 120 Hz. Onda se pojavi neki brend i kaže, zamislite, mi vam nudimo sad 144 Hz osvežavanje ekrana. Prava istina je da 99% vas nema šanse da vidi razliku između 120 i 144 Hz, jedino ako niste neki super heroj iz stripa. Problem je što vas softver vašeg telefona upravo laže vezano za tu hercažu. Vi namestite 144 Hz i mislite da telefon sve vreme ima to osvežavanje. Velika većina aplikacija koje vi koristite je zaključano upravo na 120 i čak 60 Hz. To su one aplikacije koje stalno koristite, Instagram, TikTok, YouTube itd. Hercaža se spušta da se telefon ne bi pregreo, zato što se telefon greje kad je na velikoj hercaži. Šta dobijate 144 Hz kod igrica? I to samo kod onih igrica koje to podržavaju. Velika većina igrica uopšte ne podržava tu brzinu osvežavanja. Dobijate da vam se baterija mnogo brže prazni i da vam se telefon mnogo više zagreva. Danas dolazimo do moje omiljene laži, a to je ta svetlina u nitima. Danas se svi razbacuju ili frljaju sa tim nekim brojkama, na primjer 4 do 6000 nita. Vi mislite kad izađete na jako sunce da će ekran vašeg mobilnog telefona da svetli kao reflektor na Marakani. A onda izađete napolje i provalite da jedva možete da pročitate nešto na vašem ekranu mobilnog telefona i zapitate se, pa kako kad imam telefon sa 4000 nita? Upravo u čemu je fazon. Postoje dve vrste svetline. Postoji peak brightness ili vršna svetlina i HBM brightness, to je svetlina celog ekrana. Da kažu 4000 nita u piku, to znači da samo 1% vašeg ekrana zasvetli delićem sekunde u jednom trenutku tih, na primjer, 4000 nita u piku. Čim izađete napolje, ekran mora da zasvetli celom površinom ekrana, a to je upravo taj HBM brightness, to je ta svetlina celog ekrana. Danas, kod većine telefona je to između 1200 i 1500 nita, što je fantastično, ali to je 3 puta manje nego što vam piše u specifikacijama. Što je najgore, već posle 2-3 minuta sa tako velikim osvetljenjem na suncu, telefon mora da prepolovi to osvetljenje da se ne bi pregreo, zato što telefon se jako mnogo zagreva i može da ošteti komponente hardvera u samom telefonu, može da zapali bateriju, ne daj Bože. A onda ostajete napolju sa mračnim ekranom i zapitate se zašto ste vi u stvari bacili pare za tih 4000 ili 6000 nita, a opet ne vidite ništa na ovom ekranu. Šta je poenta celog ovog videa i cele ove priče za vas koji ste ostali do ovog dela? Poenta je da ne budete žrtve tog agresivnog marketinga tih velikih brojki. Kao što količina megapiksela ne znači dobru kameru na mobilnom telefonu bez dobrog procesora i bez dobrog senzora, tako i 144 Hz i velike brojke u nitima ne znači ništa da imate dobar ekran ako jednostavno taj softver gasi tu svetlinu već posle samo 2 minuta. Kada kupujete telefon, nikada nemojte da gledate koliko ima nita u piku, nego gledajte tu svetlinu celog ekrana napolju, a to je taj HBM, to je najbitnije. Najbolje bi bilo da ako već možete da izaberete telefon sa LTPO tehnologijom, tako štedite bateriju vašeg telefona i spušta se hercaža kod običnog čitanja nekih portala. Ali ne zaboravite nikada isti kvalitet
nije ekrana kod flagshipa i kod nekih jeftinijih uređaja, to možete da provalite kada direktno poredite na jakom suncu ta dva ekrana. Znači, nemojte da mislite ako kupite neki telefon sa tim velikim brojkama jeftiniji da je to neki wow ekran, a niste ga poredili sa telefonom kod nekog premium uređaja. Da, ne davimo više. Ako sam ti bar malo pomogao, razjasnio ovo i ako ti se svidao video, lupi like, komentariši ovaj video, podeli ovaj video, tako pomožeš radu moga kanala. Vidimo se u nekom od sledećih videa, puno pozdrava od Safija, ljubi vas brat.